O predsednikovoj poseti Mostaru, ali i o još intenzivnijoj diplomatskoj borbi za Kosovo sa generalnim sekretarom predsednika Nikolom Selakovićem ovog jutra razgovara naš Stefan Jović. Tako je, živana diplomatija, Kosovo i saradnja sa Hagom biće centralna tema o kojima ovog jutra razgovaram sa generalnim sekretarom predsjedništva Nikolom Selakovićem. Dobro jutro, hvala što razgovarate i pričate za Vesti Prve televizije. Ono što je nekako vest dana, to je Mostar i sajam koji se tamo održava. Međutim, taj privredni sajam je u nekoj drugoj, u pozadini svega onoga što se dešava u vezi sa politikom. Predsjednik Srbije ima sastanak sa bugarskim premijerom Bojkom Borisovim. Da li će posle tog sastanka biti možda poznato da li će Srbija učestvovati na samitu lidera Zapadnog Balkana u Sofiji u maju mesecu? Prvo, dobro jutro vama, svim vašim gledalcima. Hristos Voskrese i srećan praznik. Predsednik Vučić nalazi se u poseti Bosni i Hercegovini. Znate i sami da je u Mostaru. Preko 60 srpskih kompanija je zastupljeno i ponosno je biti danas predsednik Srbije u Mostaru, tim pre što je i pola Mostara okićeno sjajnim porukama na bilbordima na kojima piše Srbija, zemlja partner budućnosti. Svakako da će biti razgovora sa predsednikom bugarske vlade, gospodinom Borisovim, i o učešću Srbije na samitu. Vidjet ćemo koji će biti ishod toga sastanka, ali ono što želim negde da kažem za vaše gledaoce i što je važno da svi znaju, dakle, danas je to Mostar, već koliko sutra Nikos Kocijas, šef diplomatije Grčke, je u Beogradu, sreće se sa našim predsednikom. Potom Jean-Yves Le Drian je u četvrtak kao šef francuske diplomatije, prvi put posle gotovo dve decenije ovde kod nas, a onda u petak i sastanak sa kancelarkom Merkel. I sve su to delovi spoljnopolitičke aktivnosti našeg predsednika koja se odvija vrlo burno, vrlo užurbano, uzavrelo. Podsećam, te 2008. iskorišćeno je nesposobno i loše srpsko rukovodstvo da se proglasi secesija Kosova i Metohije, da dobar deo zapadnog sveta to prizna. Danas se predsednik Vučić bori za ono, za spasavanje onoga što se spasti može. Ali nije to samo deo ove spoljnopolitičke aktivnosti. Uz to, nakon svega što sam nabrojao, je i sastanak sa gospođom Mogherini i sa predsednikom Evropskog saveta, gospodinom Tuskom, a potom i kvadrilaterala i opet susret sa gospodinom Borisovim, gospođom Dančilom i Aleksisom Ciprasom, a potom i Brdo Brioni i predsednik Turske Erdogan. I sve to, i kada uključite u to i razgovor sa predsednikom Putinom, telefonskim putem koji je išao, shvatate da se razgovara sa gotovo celim svetom i da ono što predsednik želi da postigne jeste da se izbegne da ovaj naš region, da ovaj deo Balkana bude poprište sukoba velikih igrača na svetskoj političkoj sceni. Spomenuli ste Vladimira Putina, ono o čemu mediji spekulišu ovih dana jeste da li će predsednik Srbije Aleksandar Vučić ići na njegovu inauguraciju. Pa ne vidim zašto bi se to spekulisalo. Naši odnosi, tradicionalno partnerstvo, jako partnerstvo sa Rusijom, koje je danas bolje nego što je ikada bilo, jeste nešto što prirodno nameće i takvu vrstu odnosa. Uveren sam da će predsednik i ovoga puta doneti najbolju moguću odluku za našu zemlju i naš narod. Kada govorimo o Kosovu i Metohiji, juče je stigla vest sa te teritorije od predsednika takozvanih privremenih institucija u Prištini, koji je rekao da će na određene navodne pretnje iz Srbije odgovoriti kao i pre 19 godina puškama. Kako vi razumete tu poruku? Pa, istinitost takve izjave razumem na onaj način kao što su istinito potpisivali i pristajali na određene dogovore, pa i nikada nisu ispunjavali. Dakle, to nije tačno. Srbija nikome ne preti. Srbija pažljivo i brižljivo čuva mir i stabilnost u regionu, u samoj sebi, u svome okruženju. A ono što je zanimljivo i što negde naši novinari nisu primetili, a to je da je taj koji priča o pretnjama Srbije i nekom odgovoru puškama, u stvari nije pričao o puškama, nije pričao o pretnjama, već je govorio o tome da su se oni pre 20 godina borili za stvaranje Velike Albanije. I da je sve vreme to bio fokus njihovog delovanja, i vrlo je zanimljivo da čujemo šta bi imao da kaže zapadni deo javnosti o tome, da li je to bio razlog tih sukoba pre sad već skoro 20 godina. Za sam kraj pitaću vas, sutra se očekuje presuda Vojislavu Šešelju. Koliko ga Hag ponovo traži nazad, da li ćemo ga izručiti? Nemojte da pričamo o tome šta bi bilo kad bi bilo. Ja mislim da je to stvar, i ako me lično i kao pravnika pitate, da je to stvar koja je rešena. Hag je dosta toga sam zakuvao, neka se sam iz toga vadi. Ja sam ponosan što će naš predsednik biti prvi predsednik Srbije koji će se obratiti svome narodu u Trebinju.
I još jedna od mnogih stvari koje Vučić pomera i prvi u istoriji zakucava i pokazuje. Dakle, nećemo izručiti Šešelj ako ga budu tražili? Srbija se ponaša u skladu sa svojim međunarodnim obavezama. Ona je odgovorna zemlja, odgovorna država, a naš sud je već po tom pitanju dao svoje mišljenje.